Knjiga o sudijama, glava deveta. I Avimeleh, sin Jerovalov, otide u Sihem k braći matere svoje i reče njima i svemu rodu otačkoga doma matere svoje govoreći. Kažite svim Sihemljanima šta vam je bolje, da su vam gospodari sedamdeset ljudi, svi sinovi Jerovalovi, ili da vam je gospodar jedan čovek. I opominjite se da sam ja kost vaša i telo vaše tada rekoše braće matere njegove zanj svim sihemljanima svete reči. I srce njihovo privise k Avimelehu jer rekoše, naš je brat. I dadoše mu sedamdeset sikala srebra iz doma Valveritova, za koje najmi Avimeleh ljudi praznova iz kitnica te iđahu za njim. I dođe u kuću oca svojega u ofru i pobi braću svoju, sinove Jerovalove, sedamdeset ljudi na jednom kamenu ali ostaj Jotam, najmlađi sin Jerovalov, jer se sakri. Tada se skupiše svi hemljani, i sav dom Milov i otidoše i postaviše Avimeleha carem kod hrasta koji stoji u Sihemu. A kad to javiše, Jotamu otide i stade navr gorega Rizina i podigavši glas svoj povika i reče im Čujte me Sihemljani, tako vas Bog čuo. Išla drveta da pomažu sebi cara, pa rekoše Maslini budi nam car, a maslina im reče, zar ja da ostavim pretilinu svoju, kojom se čast čini Bogu i ljudima, pa da idem da tumaram za druga drveta. Potom rekoše drveta smokvi, hodi ti, budi nam car. A smokva im reče, zar ja da ostavim slast svoju i krasni rod svoj, pa da idem da tumaram za druga drveta. Tada rekoše drveta vinovoj lozi, hodi ti, budi nam car. A loza im reče, Zar ja da ostavim vino svoje koje veseli Boga i ljude, pa da idem da tumaram za druga drveta? Tada sva drveta rekoše Trnu, hodi ti, budi nam car. A Trn odgovori drvetima, ako doista hoćete mene da pomažete sebi za cara, hodite, sklonite se u hlad moj, ako li nećete, neka iziđe oganj iz Trna i spali Kedr Livanske. Tako sada jeste li pravo i pošteno radili postavivši Avimeleha carem? jeste li dobro učinili Jerovalu i domu njegovu? Jeste li mu učinili kako vas je zadužio? Jer je otac moj vojevao za vas i nije mario za život svoj i izbavio vas je iz ruku madijanskih. A vi danas ustaste na dom oca mojega i pobiste sinove njegove sedamdeset ljudi na jednom kamenu i postaviste carema Vimeleha, sina sluškinje njegove, na cihemljanima zato što je brat vaš. Ako ste pravo i pošteno radili danas prema Jerovalu i njegovu domu, veselite se sa Vimeleha i on neka se veseli s vas. Ako li niste, neka iziđe oganj od Avimeleha i spali si Hemljane i dom Milov, i neka iziđe oganj od Sihemljana i od doma Milova i spali Avimeleha. Tada pobeže Jotam i pobegav dođe u vir, i onda osta bojeći se Avimeleha brata svojega i vlada Avimeleh izreljem tri godine. Ali Bog pusti zlu volju među Avimeleha i među Sihemljane i Sihemljani izneveriše Avimeleha. Da bi se osvetila nepravda učinjena na sedamdeset sinova Jerovalovih i krv njihova da bi došla na Avimeleha brata njihova koji ih ubi i na Sihemljane koji ukrepiše ruku njegovu da ubije braću svoju. I Sihemljani pometaše mu zasede po vrhovima gorskim, pa plenjahu sve koji prolažahu mimo njih onim putem. I bi javljeno Avimelehu. Potom dođe Gal, sin Evedov, sa svojom braćom, i uljezoše u Sihem, i Sihemljani se pouzdaše unj. I izašavši u polje, braše vinograde svoje i gaziše grožđe, i veseliše se, i uđoše u kuću Boga svojega, i jedoše i piše, i psovaše Avimeleha. I Gal, sin Evedov, reče, koja je Avimeleh i šta je Sihem da mu služimo? nije li sin Jerovalov, a Zevul nije li njegov pristav? Služite sinovima Emora, oca Sihemova. A što bismo služili tomu? O kad bi taj narod bio pod mojom rukom da smetnem Avimeleha. I reče Avimelehu, prikupi vojsku svoju i iziđi. A kad ču Zevul upravitelj gradski, reči Gala, sina Evedova, razgnjevi se vrlo. I posla tajno poslanih je Kavimelehu Avimelehu i poruči mu. Evo Galsi nevedovi Nevedovi braće mu dođoše u Sihem. I evo pobuniše grad, nate. Nego ustani noću ti narod što je s tobom i zasedi u polju. A ujutro kad sunce ograne, digni se i udari na grad. I evo on i narod koji je s njim izaći će predate, pa učini s njim što ti može ruka. I javi Meleh usta noću i sav narod što beše s njim i zasedoše Sihemu u četiri čete. A Galsi i Nevedovi iziđe i stade pred vratima gradskim a Avimeleh i narod što beše s njim iziđe iz zasede. A Gal, videvši narod, reče Zevulu, eno naroda slazi svrh gore. A Zevul mu odgovori, od sejena gorskoga čine ti se ljudi. Opet progovori Gali reče, eno narod slazi svisa i četa jedna ide putem k šumi Meonenimskoj. A Zevul mu reče, gde su ti sada usta kojima si govorio koja Avimeleh da mu služimo? nije li to onaj narod koji si prezirao? Iziđi sada i bij se s njim. I iziđe Gal pred Sihemljanima i pobi se sa Avimelehom. Ali Avimeleh ga potera i on pobeže od njega. I padoše mnogi pobijeni do samih vrata gradskih. I Avimeleh osta u Arumi, a zevu listera Gala i braću njegovu te nemogahu sedeti u Sihemu. A sutradan iziđe narod u polje i bi avi Avimelehu a on uze narod svoj i razdeli ga u tri čete i namesti ih u zasedu u polju. I kad vide gde narod izlazi iz grada, skoči na njih i pobi ih. Jer Avimeleh i četa koja bijaše s njim udariše i stadoše kod vrata gradskih. A druge dve čete udariše na sve one koji bijahu u polju i pobiše ih. I Avimeleh bijaše grad vas onaj dan. I uze ga i pobi narod koji beše u njemu i raskopa grad i posija so po njemu. A kad to čuše koji bijahu u kuli Sihemskoj, uđoše u kulu kuća Boga Verita. I bi javljeno Avimelehu da su se onda skupili svi koji bijahu u kuli Sihemskoj. Tada Avimeleh iziđe na goru Salmon, on i sav narod što beše s njim, i uzeva Avimeleh sekiru u ruku, oceče gran od drveta i podiže je i metnuje na rame, i reče narodu koji bijaše s njim, što videste da sam ja učinio, brzo činite kao ja. I svaki iz naroda odseče sebi granu i pođoše za Avimelehom i pometaše grane oko kule i zapališe njima grad i izgiboše svi koji bijahu u kuli Sihemskoj, oko tisuću ljudi i žena. Potom otide Avimeleh na Teves i stade u oko kod Tevesa i uzega. ga. A bijaše tvrda kula usred grada i u nju pobegoše svi ljudi i žene i svi građani i zatvorivši se popeše se na krov od kule. A Avimeleh dođe do kule i udari na nju i dođe do vrata od kule da je zapali ognjem. Ali jedna žena baci komad žrvnja na glavu Avimelehovu i razbi mu glavu. A on brže viknu momka koji mu nošaše oružje i reče mu Izvadi mač svoj i ubi me, da ne reku zame žena ga je ubila. I probode ga sluga njegov, te umre. A kad videše izreljci gde pogibe Avimeleh, otidoše svaki u svoje mesto. Tako plati Bog melehu za zlo koje je učinio ocu svojemu, ubivši sedamdeset braće svoje. I sve zlo ljudi si hemljana povrati Bog na njihove glave. Isteče im se kletva i otama sina Jerovalova.